voditeljka elite danas je ušetala u Belu kuću ne bi li započela novi zadatak koji je veliki šef spremio za učesnike, a kojima će se znoj sliti niz lica kada saznaju o čemu je reč. Popularna nišlijka Miljana Kulić dobila je reč kako bi otkrila koji je njen najtužniji trenutak u životu, a koji tokom boravka na velebnom imanju u Šimanovcima. Naime, Kulićeva je cimerima otkrila tragičnu vest koja je potresla celu porodicu, a najviše nju. U životu je smrt moje bake, umrla je dan pred moj rođendan. Mnogo sam bila vezana za baku, bila mi je sve u životu. Dosta vremena sam provodila sa njom, ponekad se kajem što sam to izgubila, a sve sam imala. A s neke strane mi je drago kada vidim kako vređa moju porodicu bebica. Ne znam da li je glumio da me je voleo, otkrila je Miljana. Nenad Macanović Bebica je također imao teške trenutke u životu, a to je podelio u današnjoj emisiji. Najteži trenutak mi je posle razvoda, kada su napustili stan i kada sam ostao sam. Nismo se slagali, bilo je najbolje da se razvedemo, a najteže ovdje mi je bilo kada smo se svađali Teodora i ja i kada smo se vređali, rekao je Bebica.